A tradicionalno prve nedelje oktobra Beograd je centar džuda dešavanja u Evropi. Prvo je bio džudo festival i demonstracija džuda u školi Sveti Sava, a ovog vikenda u sportskom centru Šumice je Evropski senjorski kup. Sa nama su Milica Nikolić, aktuelna evropska šampionka do 23 godine, koja je pre samo nedelju dana osvojila zlato na velikom mitingu u Zagrebu, i Stojan Vujko, predsjednik džudo kluba Crvena zvezda, organizatora mitinga. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Milice, zapravo i dalje neobično kada se ženska osoba bavi nekim od ovih borilačkih sportova u Srbiji? Pa nije više neobično, s obzirom da sve više i više devojčica počinje se upisuje na džudo i da trenira, gledajući nas kako pravimo rezultate, tako da više nije tako neobično. Dobro, reci mi, ti si znači pre skoro godinu dana postala evropska šampionka, to je za Srbiju značilo i prvu zlatnu medalju u takvom takmičenju. Šta se promenilo od tada do danas za tebe lično? Za mene lično se nije promenilo ništa specijalno, sem da mi je poraslo samopouzdanje na narednim takmičenjima. Pa malo li je? Jeste. I tako da posle toga su krenuli još bolji rezultati u senjorskoj konkurenciji i tako se nadamo još boljim rezultatima. Očekujete stvarno rekordan broj učesnika. Šta to znači, koliko će biti takmičara? Tako, evo, želeo bih da kažem da 420 učesnika se prijavilo, što je apsolutni rekord u evropskim džudo kupovima. Imamo takmičare iz 31 zemlje, tako da očekujemo lep sportski džudo vikend. E sad, recite mi, Beogradski evropski kup spada u grupu od 10 najvećih zvaničnih takmičenja pod okriljem Evropske džudo unije. Da li se dobiju posebni bodovi za evropske, odnosno svetske liste kad se ovako kaže takmičenje? Tako je, da. Znači, za evropsku i za svetsku listu se dobije i bodovi, tako da evo... A što to znači kad dobijete posebne bodove? Šta vam to znači? Pa, diže vam rejting na rang listama. Za šta? Pa, skupljaju se bodovi za evropski šampionat. Aha, preko ovih organizacija, dobro. Koliko je ovo takmičenje važno za naše džudiste, to nam recite? Pa izuzetno važno. Ovo je 9. u nizu Srbi Open, odnosno 6. evropski džudo kup. Ovo je jedno takmičenje koje Srbiju postavlja na mapu Evrope i sveta u džudovu. Pojavit će se Nemanja Majdov, ili tako, dvostruki evropski juniorski šampion. On je iz vašeg kluba. Tako je, on je dvostruki juniorski evropski šampion. Mi smo jako ponosni na njega i na njegove rezultate. To je nešto što Srbija nikad nije imala tako uspješne sportiste, naravno kao što i Milica i Nemanja, tako da od njih naravno očekujemo puno, ne samo na ovom takmičenju, na budućim takmičenjima, a najviše ih čekamo u Tokiju, na olimpijadi. Treće se pojaviti još neko od evropskih, svetskih, olimpijskih šampiona na takmičenju? Pa doći će velike imena, ali ovo je takmičenje koje nastupa posle olimpijskih igara, tako da očekujemo značajne takmičare. Kažem, eto, subota i nedelja, dođite svi, ulaz je besplatan, da uživate u jednom predivnom sportskom vikendu. Milice, se pitam na kraju, šta vi očekujete da ovog turnira? Pa, pre svega, pošto se dosta odzvalo takmičara, očekujem dobre mečeve. I zaista su to takmičari s kojima se ja takmičila i koji su u vrhu u evropskom i svetskom, tako da će zaista biti lepo da se to gleda i za ljude koji nisu u profesionalnom svijetu. A šta ste postavili kao krajnji cilj u ovom sportu, vi lično? Krajnji cilj, naravno, olimpijske igre, olimpijska medalja, a pre toga bih senjorski. Jeste postavili i kad, neki period? Pa, period je ovaj sad od 4 godine što sledi. To je olimpijski ciklus. Znači, prva sledeća? Naravno. Da, dobro. Pa mnogo sreće i vama u organizaciji, a i vama u dostizanju do te medalje. Hvala.